Budući da je 8. mart, ne moramo baš svakog dana da pravimo ručak, a istini za volju i nemamo uvek mnogo vremena da napravimo onako obilan, lep ručak. I u to ime, hajde nešto što možemo baš brzo. Mikrotalasnu, pa ne volim baš, nisam neki veliki ljubitelj, ali dobro dođe u određenim situacijama. Mini pizza pravi se za, kad kažete, keks. Šolja vam je jedina potreba, dakle mini pizza u šolji. Ja imam ove nešto manje, mogu biti malo veće. I evo kako se pravi. Vrlo je jednostavno, nema mnogo posuđa koje morate posle da perete, jer gde pravite, odatle posle i jedete. Dve kašike brašna. Ako vam je šolja veća, povećajte na 3 ili 4, vidjet ćete, samo duplirajte kasnije dozu. Stavit ću malo, vrlo malo praška za pecivo. Možda četvrtina male kašičice. I nešto malo soli. To promešamo i unutra potom dodamo, može maslinovo ulje, može i obično, sasvim je nevažno koliko. Evo, jedna kašika je sasvim dovoljna. Upravo tako. I mleka, stavit ćemo koliko brašna kašika, toliko i mleka. Evo, dve kašike mleka. Sve ovo što nam je sada unutra je u stvari testo za picu koje ćemo da promešamo. Ako bude malo grudvica, nije problem, neka ih. Evo, pogledajte, testo je gotovo. Stvarno, brzo, nije moglo brže. Evo. To je to. Sada to testo malo samo raširimo ovako po šolji. Tako. Malo ću da ga izravnam. Na dnu je testo. I baš kao što pravite svoju picu, stavljajte ono što želite i volite. Naravno, paradajz sos. Može neko kečap ako voli, mada ja mislim da na picu ne ide kečap nikada. Sladak je i prosto nije za picu. Stavimo, dakle, paradajz sos. Potom malo sira. Ko voli šunkicu, neka stavi šunkicu, može malo kobasice. Ko šta voli? Ako volite feferone, malo ljuće nešto. Evo, tu su nam i feferoni, ko ne voli ne mora. I na kraju origano. Pizza nije pizza bez origana, ali ako ga ne volite i ne morate. Dakle, stavite gore šta god vi poželite. Pizza je spremna. Stavim je u mikrotalasnu. Kod mene je ovaj na 700 vati. Stavit ću je na 2 minuta da se peče, možda 1,5 do 2. Ako je vaša jača, onda je dovoljan samo 1 minut. I pizza je gotova. Dok mi pravimo picu, dok se ona ne ispeče, što će biti vrlo brzo, hajde da pokažemo kako i da se zasladimo. Brauni, čokoladni kolač koji svi vole. Nije ga lako toliko napraviti, ali u ovoj varijanti kada je instant brauni u mikrotalasnoj, onda je mnogo brže. Dakle, brašno, ponovo ćemo staviti 2 kašike i opet kažem, ako pravite u većoj šolji, stavite samo malo više. U stvari, za brauni stavit ću 3 da bude što više i što veći. Kakao. Kakao prah, 2 do 3 kašike, sasvim je dovoljno. Stavit ću evo sve. Šećera koliko i brašna. Stavila sam 3 kašike brašna, stavit ću i 3 kašike šećera. To ću sve malo da izmešam i zatim ću unutra, da bi se sve to lepo spojilo, da dodam ulje. Stavit ću malo soli. Evo ga. Tako je. Prašak za pecivo nema potrebe ovdje da se stavlja. Dakle, ovdje ću sada dodati malo vode, recimo jedno, bilo je 3 kašike brašna, 3 kašika vode. Bez brige, sve ove recepte možete da nađete i na našem sajtu praktičnažena.tv, ako sada ne pamtite. I stavit ću malo više ulja nego što je bilo za testo za picu, recimo 2,5 kašike ulja. Sve to promešamo. Pizza miriše i gotova je. Spremna da se jede čim se ohladi svakako. Evo, sad ovdje promešamo naš brauni. Ovo već lepo miriše, ja bi ga jela i ovako. Umutimo dobro.
samo da se sve sjedini. Kao što vidite, ovo je spremno da se peče. Izravnaću ga samo malo. Tako. Brownie spreman. A naša pizza je ovde. Tandaradam, gotova i spremna da se jede. Brownie sam sada stavila takođe jedno 2 minuta da se peče. Pizza je potpuno pečena. Malo dole vruće, gore nije. I dakle, samo sačekajte pa nekoliko, jedno 3-4 minuta da se ohladi. I evo, pogledajte, sve je i testo lepo pečeno. Vrlo ukusno. Moje dete kaže, nikad nisam jeo picu u čaši. Ali ako nemate mnogo vremena, ovo je stvarno brzo, efikasno, lako i zaista ukusno. Dakle, instant pizza i instant brownie u mikrotalasnoj. Sad ćemo samo sačekati da nam i brownie bude gotov. Naravno, na picu stavljajte sve što vi želite i što mislite i ono što volite. U brownie možete da dodate i malo cimeta, malo vanila ekstrakta ili vanil šećer ili arome vanile. Možete i pokoju čokoladicu onako unutra da dodate i to nije loše, pa se ona istopi. Onda tek bude ukusno. Već mi ide voda. Ješću naravno ovo kasnije. I da vidimo. Evo. Lepo se diže naš brownie i uskoro je gotov. Evo. Gotova nam je gotovi kolač. Pogledajte, brownie gotov, spreman da se jede. Sad ću da vam također pokažem iznutra testo. Evo, ispečeno. I miriše divno. Jedva čekam da se ohladi. Instant pizza i instant brownie za brze, lake, jednostavne obroke. Može za doručak, može za ručak, može za večeru, kad god vremena nemate.